Že, hvala puno što si učestvovao u ovoj akciji, zaista lepo od tebe. Kako ti se čini, kako ti je sa decom ovako da se vratiš u to neko vreme kad si ti? Pa stvarno mi je bilo drago da dođem i da posetim ovo i stvarno je, mislim da je dobra ideja to što još rade. Još i po kiši, da. Da, jedno šteta što je vreme ovako ispalo, ali drago mi je da smo uspeli malo da odigramo. Da, i ja mislim da i njima nekako sve deluje ostvarivo kada su tu na terenu sa nekim ko je trenutno prvi na svetu. Pa da, mislim svi tako počinju, ja sam isto tako počinio, samo zavisi posla da će da se trude i da li žele da se bave time profesionalno na kraju, ali stvarno je lepo ovo što radimo. Da, kad si ti počeo da treniraš, koliko si imao tada? Ja sam sa 6 godina počeo, na Zlatiboru sam prvi put uzeo reket u ruke. Znači sećaš se toga? Da, naravno, bilo mi je strašno dosadno tamo i onda da ne bi, pošto nisam znao šta da radim, sam uzeo reket u ruke. Ti nije dosadno ovih, da, i na kraju koliko je 11 godina. Da. Eto, možeš li da poručiš deci koja razmišljaju kojim sportom da počnu da se bave, zašto bi, šta misliš, trebalo da mogli da počnu baš tenisom? Šta tenis može da im donese ovako u životu? Pa, mislim, tenis je, mislim, za mene naravno najlepši sport i dosta možeš i da proputuješ i dosta divnih ljudi da upoznaš i jezik da naučiš. I ja mislim da stvarno mnogo više pruža ti tenis i ja samo kao junior sam dosta toga već prošao i stvarno uživam svaki dan dok putujem. Hvala ti puno i želimo ti puno sreće. Hvala vam.